današnjem epizodu snimam PvP na Cosmic serveru. Idemo odmah da krenemo, da ne gubimo vreme. Samo da nađem Cosme samo. Da mu nije ovdje. Gdje piše Arena Join. Evo ko ovdje piše. Mislim da jeste. Pijem se sa XX Snake donacrta one XX. Mislim 1XX. Opa. Opa. Idemo odmah, ubijemo šta da više. Iđe vamo ti, vidite, odmah ide para. Ajde bre. Evo je moj domaći teren, tako ga ja zovem. Jer ovdje nikad u svom životu nisam izgubio. Ili od nekog hakera. Ne. Kao sam rekao, nikad. Ide bre. Ne seri. Idemo. Ovo je haker. Opasan haker. A dobro. Ovi hakeri su obično slabi, no me idu da udaraju. Sve nešto polako, ono. Ja ga to bez haka, samo ovako, pa. Svijem šta će mi možete hakovi. Imao sam ranije hakove dok nisam snimao. Evo sad sam počeo da snimam jer ono, hakovi to nisi dokazan PvP-er. Evo ja sam brzo stiskam, ne koristim hakove. Samo ovako, okrećem se oko njega. PvP-u me je naučio Monster HD Craft, znači od njega sam naučio PvP. On me je lično učio kako to da se ovako krećem, da ga udaram brzo, ovako. Tako da sad sam ekstra PvP-er, samo zbog njega. Hvala mu. Hajde. To. Ja. A ovo nek bude zadnja. Ali smo se igrali sa ovim drugima. Alex King. Ne, snimač nek mi se ne dosadi. Malo je muče da se bijem. Ajde! To! Brate, prsti su mi utrneli. Ajde šaulje. Ide tu. Vidite mog skina. Baš je užas. A ja ga čovječe ne vidim, samo kad ćem na pamet. Pa to je ovdje. Da bo on je tu i bio. Ja nisam baš precizan da streljam. To je moja slabija strana. No idemo bre. Da ga ubijemo kao čovjek. Spio sam. Znači još nijedna izgubljena. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!